mislim da neće biti koordinator svih aktivnosti na donošenju strategije lokalnog održivog razvoja. Ja moram da napomenem da ovo što vidite da smo na prezentaciji pomenuli da je to strategija lokalnog ekonomskog razvoja, ova strategija koju ćemo mi raditi je mnogo šira, predstavlja u stvari jednu krovnu strategiju koja uključuje između ostalog i lokalni ekonomski razvoj opštine Prijedor. Pošto je Goran mnogo stvari pomenuo i ono što bi ja vama rekla, ja sam htela pre svega da napomenem koliko je ovaj dokument značajan za samu opštinu, ali i u kontekstu predstojećih fondova i projekata koji kreću od septembra i koje mi planiramo da eto, apliciramo iz nekoliko oblasti, pre svega tu je održivi turizam, deo koji se tiče ekonomskog razvoja, mladi, sport, tako da je eto prilika da u okviru ove strategije definišemo i neke podaktivnosti, odnosno akcijne planove u okviru oblasti koje ćete, o kojima ćete kasnije čuti mnogo više. Meni je žao što ovdje ne vidim predstavnike, tu su, ali nisu svi od lokalnih komunalnih preduzeća prisutni, zbog toga što veliki deo ove strategije se baš i tiče komunalne infrastrukture. Ja bih vam još jednom zahvalila što ste danas došli i zaista vas pozivam da aktivno se uključite u izradi ovog veoma bitnog dokumenta, jer ono, znate kako kažu, ono što ga nema na papiru i što nije predviđeno u strategiji, vrlo je teško realizovati i vrlo je teško obezbediti sredstva, na kraju krajeva to je nama svima jako bitno ovde na lokalu. Kolege iz Gospodarske kuće koja je zadužena za izradu ove strategije će vam sada održati kratku prezentaciju, a naravno ja vas pozivam da ukoliko imate bilo kakvih pitanja u svakom trenutku možete pitati i dati svoje sugestije.